Znači vidite i sami kakva je situacija na berzi, kako se kreću coini, dakle još nema tih velikih skokova koje mnogi očekuju. I često se dešava da bude neki manji skok na marketu, da ljudi se ponadi u fazonu evo sada kreće neka velika altcoin sezona, onda posle toga se desi pad, zapravo ništa od tih velikih skokova. Tako da vidite i sami kako je u ovom nekom vremenskom periodu, znači teško za ljude da naprave profite, odnosno kako je veliki rizik, kako na primjer vi kada investirate u neke coine može veoma lako da se desi neki pad, da dosta coin padne, da dosta izgubite i slično. Zato je najbitnije da vi znate kada zapravo treba investirati. Već duži vremenski period ja ne kupujem nikakve coine, niti govorim memberima tipa ovo bi možda moglo da se istraži, možda bi moglo ovo da bude kao neka ideja za shopping i slično. Nekad je najveći profit zapravo da sprečite gubitke, odnosno da ne izgubite na marketu, da sačuvate novac za prave prilike, a prave prilike će doći kad tad, a onda ćete biti srećni što imate novac kojim ćete kupovati. I to na debelom popustu. Sad ja znam da bi mnogi ljudi velike profite preko noći, da su nestrpljivi, da ne mogu da čekaju, da bi oni non stop nešto da shoppinguju i slično. I tako mnogi ljudi idu od grupe do grupe, od kanala do kanala, šta misliš šta može sada da se kupuje, ima li tu neki predlog, šta je rekao ovi youtuber, da li je on dao neku ideju za shopping i ovo i ono. Sad ako vi kažete iskreno vaše mišljenje, ako ocenite situaciju onako kako jeste, onda se to mnogima ne sviđa, onda oni kažu pa dobro, ovaj youtuber mi nije zanimljiv, šta on sad tu, ništa, on nema nikakve tu predloge za shopping, ja hoću odmah da shoppingujem, hoću odmah profite, odoh ja dalje. I onda tako mnogi odu na neka druga mesta, onda tamo neki drugi youtuberi, oni skontaju da publika jednostavno voli taj hype, voli da bude hajpovana, onda oni njima non stop neke coine predlažu, evo sad možda kupuješ ovo, evo ja sam kupio ovo, evo sada znaš, ovaj coin možda će da skoči, ima neki potencijal, onda ovima recimo to zanimljivo, a vidi ovaj youtubera dobar, kod njega u grupi, kod njega se non stop nešto kupuje, kod njega non stop imaju neke ideje za shopping i ovo i ono, a kad ti podvučeš crtu što ti je tu veliki rizik, što je profit mali, ako uopšte i bude tog profita, što je odnos između rizika i profita nepovoljan, o tome nikom ništa. To tek na kraju kada se svedu računi, onda će da skonta da je loše radio. Tako da sada kada vi gledate ovaj Bitcoin, vi vidite da je Bitcoin blizu all-time high-a. Sada naravno ko je investirao u Bitcoin, on je sada u dobrim profitima. Ali kada je taj Bitcoin bio na ovim ovde levelima, ja sam govorio o tome, ljudi, sada je bear market, investirajte, shoppingujte, nemojte da čekate neke niže cene pa da propustite priliku da vam pobegne voz i slično. A za mnoge džabe što je Bitcoin blizu svog all-time high-a, kad jednostavno nisu shoppingovali, očekivali su neke još niže cene, očekivali su 12.000, 10.000 i slično. I evo kada pogledate zlato je isto na all-time high-u, a kao što možete vidjeti kada je bilo dobro da se investira u zlato, pa također kada je bio bear market, pogledajte 2022. godina. Od tog levela otprilike, evo da ne bude samo dno, neka bude znači neki prosek bear marketa, pogledajte do sada, znači profit je preko 120%. I kao što možete vidjeti, evo ga i S&P i on je isto na svom all-time high-u, a kada je bilo dobro da se investira u S&P? Pa naravno tokom bear marketa, pogledajte vi to. Ko je tada investira u S&P ne mora da bude samo dno, neka bude znači neka prosječna cena bear marketa, pogledajte, znači on je sada na laganih preko 70%. Znači za 3 godine preko 70% profita, to je odlični rezultat kada je berza u pitanju. Tako da treba investirati kada je bear market, zbog toga što u bear marketu vi ste otprilike negde blizu dna ako već niste na dnu. I onda potencijal za neki dalji pad je dosta manji, ali zato potencijal za rast je dosta veći. A kada ste vi u bull marketu, znači niko ne kaže da vi ne možete još da skočite, naravno da možete, ali potencijal za taj dodatni skok je dosta manji, a sa druge strane potencijal za pad je dosta veći. Pa vi sada uporedite ovo. Znači u jednom slučaju vi rizikujete ovoliko da biste dobili ovoliko, a u drugom slučaju vi rizikujete ovoliko da biste dobili ovoliko. Znači vi nigdje nemate garancije, odnosno sigurnosti, samo je pitanje koliko rizikujete i za koliki potencijalni profit. Da li biste rizikovali $1 da potencijalno dobijete $5 i da li biste možda rizikovali $5 da možda dobijete $1. Tako da treba jednostavno znati kada investirati. Sada kada je sve na all-time high-evima, oni ljudi koji su znači investirali na vreme, oni mogu uživati ovim all-time high-evima. Kao što sam u bear marketu govorio da je vreme za investiranje, kada sam govorio ljudima i memberi to odlično znaju, ljudi koristite ovaj bear market, pitaće vas bull market šta ste radili u bear marketu.
Isto tako kaže da jednostavno kada su all time high-evi, kada je bull market, nije vrijeme za investiranje, jednostavno trebaju se skupljati sredstva, čekati bear market i kada bude došao taj bear market, a on će doći sviđalo se nekom ili ne kad tad, onda oni ljudi koji budu imali pune vreće novca će biti presrećni što će moći kupovati, znači na debelim popustima, znači ono gdje god se okrenu oko sebe, sve jeftino, sve popadalo, sve na debelim popustima, a oni imaju čime da šopinguju. Tako da kada nije vrijeme za shopping, ja jednostavno kažem nije vrijeme za shopping, čak i ako postoji neka prilika, ta prilika je dosta rizična, a ja jednostavno nisam spreman da prihvatim te rizike i to je to. Neću sada da ja tu izvišem nekakve prilike, da ja sada tu non stop fabrikujem nekakve coine, evo ljudi ovo, evo ono, evo sada kupujte dip, evo ovo, evo ono, znate, samo da bi ono publika rekla, kod ovoga je zanimljivo, kod njega svaki dan je neki coin za shopping. Pa jeste, čak i da kupiš dip, čak i da to opet posle skoči, to je mnogo manji skok nego da si kupovao u bear marketu, a rizik je mnogo veći, tako da jednostavno taj odnos nije isplativ, nije po mom ukusu i to je to. Znači gledamo sada kako se bore ovi neki drugi ljudi, šta će oni napraviti i to bi bilo sve za ovaj video.